Ćao društvo, evo nas u novom videu. Danas sam nabavio nešto posebno, pa ćemo to probati nešto posebno i da popravimo. Nabavio sam robota. Naravno, robot da usisava kuću. Viđali ste sigurno ovako nešto po internetu, verujem da mnogi od vas to već imaju, ali evo ja nisam imao i sad sam našao nešto što kaže džabalesko. Gledao sam nešto po internetu, uglavnom crkavaju baterije, nema tu šta, možda neki motor ili nešto, ali to ćemo probati da popravimo. Tako da, idem to da uključim, da vidim šta kaže, pa ćemo onda da vidimo šta ćemo. Naravno, ima svoj punjač, koji treba da stoji negde uza zid. Koliko ja znam, on bi trebao da priđe sam kad treba na punjač i da se dopuni. I onda ide šeta. Sad, neki mogu telefonom da se upravljaju, neki idu automatski, pojma nemam kako je radi, nisam nešto mnogo tražio, vidjet ćemo šta i kako radi. Meni je bitno da bar daje znake života, a ako daje znake života, verovatno ćemo ga i uspjeti namestiti. Tako da idemo to da spojimo na punjač, da vidimo šta se dešava. Ovi kontakti se spajaju na ove kontakte. Pa ćemo ovako. Aha, evo odmah piše tipka za paljenje. Die Karte wird wiederhergestellt. Bitte nicht seitlich ans Gerät stellen. Zato treba znati dobro nemački šta kaže. Vor dem Laden bitte einschalten. Position ist schwer zu ermitteln. Neuer Reinigungsvorgang wird gestartet. Da. Sad ću nima. Kaže da. Der Akkustand ist niedrig. Ovo ste sigurno Vor razumeli. dem Laden bitte einschalten. Kaže, Akkustand ist zu niedrig. Znači, stanje akumulatora je prenisko i kaže da uključimo. Sad. Die Karte wird wiederhergestellt. Bitte nicht seitlich ans Gerät stellen. Vor dem Laden bitte einschalten. Position ist schwer zu ermitteln. Neuer Reinigungsvorgang wird gestartet. Ništa. Idemo mi da vidimo šta je s akumulatorom. Vor dem Laden bitte einschalten. Ja ću ausschalten isključiti. Idemo da izvadimo akumulator, da vidimo u kakvom je stanju, pa od toga ćemo krenuti. Jer on sam kaže da je slab napon. Akumulator se nalazi ovde ispod poklopca, pa ćemo to da odvrnemo. Verovatno su neke litijumske baterije. Gledao sam rezervne baterije 14 €. Čini mi se da ima 6 onih članaka. Ima džeksnica. Evo je, 4 članka. Ovo je neka slabija verzija. Verovatno. Idemo da merimo napon. Imao sam nekad one špicaste kao igle što se dostave ovde, ali nemam pojma gde su. Problem je što mi je ovaj zalomljen ovde i ne mogu da utaknem u ovu džeksnicu. Snaću se, moram neku žičku naći, pa sa njom ćemo. Evo, snašao sam se, ovo od Arduina ćemo uključiti tu gde se priključuje baterija. Ajde da kažemo, crna je minus, verovatno, dok je crvena plus.
Pokazao je na trenutak 0,7 volti. Da. Nema ništa struje. Baterija mrtva. Vidjet ću pošto možda se nabavi ovakva baterija nova, to bi bilo najbolje. Ali, ne da meni đavo mira, sad ja to moram razpucati da ja vidim šta je s njome. Ajde prvo da probamo nakačiti na ispravljač da vidimo da li je u prekidu možda. U kratkom spoju nije sigurno. E sad, da mi vidimo šta kaže ispravljač kad mi prikopčamo. 4 baterije, to bi trebalo biti 12, 13 volti, 14 nije bitno, stavit ćemo na 12. I sada kad spojim, trebalo bi tu na ampermetru nešto da se pomeri. Opa, ispala ova. Ništa. U totalnom je prekidu. Moguće da je BMS, ima tu, vidim da je pločica ispod, vidi se zadebljanje. Sad ću mi naći skalper pa to otvoriti. Evo ga, klasične plave baterije. I neki BMS ovdje. E sad, meni je samo, ne znam zašto ova plava koristi, ali ova crna i crvena su sigurno plus minus. Baterije su spojene u seriju. Odlično, sad ćemo da imamo pojedinačno. Da li ima nekog napona? Na jednoj od baterija. Opa, evo 2,7 volti na jednoj. Na drugoj 2,7. Na ovoj 2,7 i na ovoj 0,4. Najvjerovatnije da je ova jedna crkla i zbog toga to ne funkcioniše. Sad bi mi trebali ovu jednu zameniti, pa bi znao šta se dešava. Sad ćemo da imamo odavde vamo, evo 5,4 volta. Pa super, to bi možda moglo da radi ako zamenimo ovu jednu bateriju. E sad, ako budem lemio, mnogi će mi to zameriti. Naću ja neku bateriju sa limićima. A imam jednu koja je lemljena već. Ime su isto je to sve. Sad ćemo i to da premontiramo na brzaka. Vidimo koja je tačno, da ne bi greškom skinuli ispravno. Ova. Probat ćemo ovaj limić ovako nekako, što kaže, odvojiti od ove. To bi bilo idealno. Samo mi je ovaj skalper malo slab. Nema veze, nek se pokida lim. Tako. Sam da uspem bateriju da skinem. Verovatno je malo zalepljena na pločicu.
pločicu da ne pokidamo. Ajmo još jednom da izmerimo. Pogledajte, sad ne pokazuje niti 0,4. Sad ćemo staviti jednu koja pokazuje, da vidimo, 3,6 volti. Ovo je napunjeno. Ajmo da palimo lemilicu, šta da kažem. Ne da meni đavo mire, ja to moram danas probati, da vidim da će li bar malo da se pokrene. Da vidimo da li to radi ili ne radi. Uopšte ne znam da li moram imati neki program za mobilni, vidim da ima Wi-Fi, tako da vidit ćemo kako se pokreće uopšte. Neće on sam krenuti ili možda hoće. Ništa, idemo da zalemimo tu jednu bateriju. Valjda neće ništa desiti. Ako se desi, prisustvovat ćete tome. Evo, kratko. Evo, ovaj limić ćemo malo pripremiti. Da odmah uvati, da ne moram puno da ga grejem. Tako. I bateriju malo. Evo, kratko. I sada to sve zajedno, evo lim ćemo zagrejati. I onda samo na brzinu zalemiti. Evo sad samo ovaj minus. Prvo malo lim. I na brzinu ćemo. Evo. Što kaže, drži. Vodu dok majstori odu. Za probu bit će. Sada izmerimo napon da vidimo ima li šta sada. Evo ovako, ovdje ćemo plus. Nije baš neki kontakt ovdje. I minus. Unimer. Plus, minus, ništa. Da mi vidimo ovako. Evo 11,75 ovdje ima. Ali ništa ne pušta vamo. Ili možda nema kontakta. Sad ćemo da probamo to ovako malo. Ništa se ne događa. Sad bi trebalo istraživati. Sad ćemo da provjerimo šta se gubi, plus ili minus. Stavit ćemo na ispitivanje dioda. I ovako, sa plusa ćemo na plus. Ovdje je valjda plus. Plus, ništa. Idemo sa minusa. Minus je tu, a plus se gubi. Srednja nije ni minus ni plus. Sad će trebati jedna lupa da mi vidimo gdje taj plus vodi. Nažalost, sa druge strane je veza za plus. Možda ima neki
temperaturni osigurač. Možda je on u prekidu, možda to ima veze neke s time. Sad ćemo da vidimo. Inače ima tu neki senzor za temperaturu. Da li ide preko njega ili ne ide, nemam pojma. Ne bi nešto da pokvarim. Sad bi ja to kratko spojio. Plus minus, pa sam da vidimo da li će tamo uključiti ili otkud znam, elektronika je to prilično osetljiva. Pa baš ne bi da nešto spalim, ako ne moram, rađe ću naručiti drugu bateriju. Ali ajde, još ću malo istražiti ovo. Društvo, rešio sam problem. Ništa nisam radio. Znači, rešio sam da utaknem tako bateriju, da vidim šta će pokazati, da li će puniti ili ne. Mada tamo na kontaktima ne pokazuje nikakav napon, ali kad sam uključio, verovatno kroz tu srednju žicu je dobio neki signal i pusti napon na elektroniku, tako da jednostavno funkcioniše, ali još uvek je AKU standard zu niedrig, prenizak napon napajanja akumulatora, zato što videli ste koliko je 2,7 V, treba da bude 3,7. Tako da stavit ćemo ga malo napunjen da vidimo šta kaže. Inače, sad ću vam pokazati na brzaka, pomera se, što je dobar znak. Čekajte, prvo ćemo staviti poklopac da ne bi ispala baterija, pošto ja to sad mislim probati tamo na laminatu. Ali ćemo prvo malo dopuniti bateriju. Die Karte wird wiederhergestellt. Bitte nicht seitlich ans Gerät stellen. Position ist schwer zu ermitteln. Neuer Reinigungsvorgang wird gestartet. Pogledajte, ne sija više ona crvena ovde. To znači da akumulator koliko toliko ima napona. E sad, kako se pokreće, nemam pojma, ali ja ću ga svući sa punjača pa ćemo da vidimo. A evo, prvo ćemo probati, piše auto. Der Akkustand ist niedrig. Evo, kaže da je prenizak napon, ali pogledajte. Ako ga maknemo. Der Akkustand ist niedrig. Roboter ist ausgeschaltet. Der Akkustand ist niedrig. Ali radi na akumulator. Evo, ugasi se. Sad ćemo mi njega ostaviti nek se puni, pa ćemo posle mi da to isprobamo njega. Društvo, evo me u drugom danu snimanja. Da se prisjetimo šta smo juče radili. Rasturio sam bateriju, našao jednu neispravnu, promenutu jednu, zalemio. E sad, bile su prazne baterije pa sam morao da punim. Sastavio sam robota, stavio na punjenje i jutros pokrenuo. E sad, prvo sam instalirao aplikaciju, povezao telefon sa robotom i jednostavno startovao. On je sam mapirao ceo stan, išao jedan po jedan deo stana i jednostavno očistio sve. E sad, idem da vam pokažem da vidite kako to funkcioniše. Prilično lako, jednostavno, a funkcionalno. Idemo tamo u stan. Evo i aplikacija. I ne znam da li se vidi, ovo je površina stana koju je on očistio, ali mi ćemo ponovo pustiti. Ova plava tačkica, on se tu nalazi. Ništa, krenut ćemo ovako automatski i da vidite kako kreće. Evo, montirao sam kameru na njega, pa da ga pokrenemo. I am starting the clean.
Ostavio sam robota nek usisa kuću po već 3. put danas, ali nije bitno. Uglavnom, funkcioniše perfektno. Sad još sredit ću malo tu bateriju, završit ću da ne bude onako gola, što kaže, omotat ću nekom trakom, a vidjet ću koliko košta baterija. Ako nije skupa, vredi svake novce. Ima tu još caka sada, da ja tačno dam poseban deo stana koji hoću da čistim, primjer, da ne mora da čisti sve, nego sinovu sobu ili kupatilo ili samo hodnik. Jednostavno kliknem na taj deo i on čisti to. Jednostavno fantastičan robot. To je jedan od skupljih, baš sam gledao, znači ima sve moguće. E sad, nisam još na vlažno, postoji i da briše pod, to ćemo jednom drugom prilikom. Društvo, ako vam se video svideo, subscribeujte se, kliknite like, komentar, zvonce, sve moguće. Vidimo se u sledećem videu. Ćao!